nemam više ljubavi ni dragog. Ostala sam sa preslicom sama. Ovde sam se rodila, ovde sam završila osnovnu školu, srednju medicinsku školu završila sam u Valjevu, potom sam se vratila ovde, kad su svi očekivali da ću da radim u Valjevskoj bolnici, ja sam se ovde udala i poštena da budem, ne mogu bez svoje preslice. Preslicom sam se družila od 12. godine. S preslicom sam i saden i ona mi je raznonoda i ona me odevala i ona me sve radila sam sa preslicom. I plela sam i čuvala ovce i prela. Prvo sam preslicu donela od roditelja. A drugu sad ovu sam dobila od momka što se nisam za njega udala. Kad sam ja devojka bila, momci se otimali ko će da razgovara sa mnom. I kad poklonio preslicu, a ko da mi je prsten dao. Ali ja sam privarila i otišla za moga momka, vas. Od Božićna posta. Sve uče petke je prelo, a uče nedelje su igra. I onda smo išle od kuće do kuće, te zvale na prelo. Dođite toj kući na prelo. I onda je tako svako večer do časnog posta. Sve prelo budne četvrtkom, a subotom igra. I onda smo se družili i pevali i igrali i sve je bilo radosno, a sada ni pesme nikog vraga. S brega pođeš putem, pesma se otvori na svakome bregu, to samo vri, dve, tri zagrlje se i zapevaju na glas.
Ovo novo večeras je prelo, došao Lolo, ali nije večero. Nisam znala da je gladan dika, donela bi kiseli paprika. Mila, moja paprike su ljute, sisam svega kad pogledam u te. Moja usta mirišu karminom, tvoja Mile rakijom i vinom. Nemoj Mile da piješ rakiju, neće cure da vole bekriju. Onda je, posle kad predemo i hoćemo da sprede, onda je, kazdarico, pređi deci vam, hoćemo li odmah da spredamo. Kad se bude ova pređa tkala, kazdarico, bolećete glava. Kad se vidu pokidale žice, kazdarico, bolećete srce. Onda je, momci nama odgovore. Allah nam je usprkos svaka cura digla nos, potreo bi kola sena ispod nosa njena, kano nama prkose, što smo mi to pevale. Jet, tako je. Zapevajte moji sitni zubi, ko je zaspao neka se probudi, zaspao Lolo po zelenim morom, ja ga majko probuditi moram. Ustaj Mile, prolaze devojke, ne prolaze, ma proći neće, ja sam moju juče saranio dolova sanduku načinio. Na sanduku sokolova krila, nek se znade da je moja bila. Pela ruža u gradini drema, udać se gdje svekrove nema. Ja bi svekra poslušala lako, a svekrovu ne mogu nikako. U svekrove jezik dva šina, kad govori trak će ko mašina. Čuvam ovce pa sedim u ladu, Mile moje kosi o livadu. Tri put male livade zelene, okrene se pa pogleda mene. Ustaj Mila iz velika lada, osta ma košena livada, da mi nije da pogledam u te, sve bi otko spadao na minute. Čuvam ovce, mene čuva Nana, da joj ne bi ja pobegla sama. Što se bojiš i to će te snaći, ovce će ti kući same doći. Pita Nana moje drugarice, jedal dig od moje čobanice, otišla je kući malo prije, ona kaže cveće da zalije. Kud je otišla, ovdje nije prošla, što mi nije još večera došla. Ješo, treba smo da vidimo da poslane još jedan hektar štive dolova je parcijeljno veskovi, znači kada smo spremimo parcijeli, da pripremimo da posadimo, da malo proširimo proizvodnje, ove godine prošle je zbavila solidna cena, suvo je štivim ustao opet da osuša da valjao neki dinar. Pa jest, najbolje da posadimo sterle dole na Leskovnjači. Ove godine bi mogli da povećamo broj ovaca, jer duga je zima da bi imali, dosta vune i da bi ja imala šta da radim neko zime. Pa bit će sretno kako ti kažeš, trebalo da vidimo, pripremimo, da zagradimo taj pašaj, da malo proširili stanu, da bi imala vune za rad i za prodaj. Za neki džemper poluber, za čarape, treba će nam zime se jaki. Treba će svima počarati. A ja odo da pripremim ovo za pašnje, da sredimo, da zagradimo. Hajde pa vidimo se. Hajde. Mama, idemo ja, Ivana, naš drug Aca, kruni kukuruz, pa idemo da vam pomognemo. Djece, idite, ali dođite kući pre mraka. Dobro. Da ne zakasnite. Dobro, mama. Vidimo se. Vidimo se. Ovo kude još sad što predem, s ovime smo se odevali. Tkali, preli i tkale, i suknje, i košulje, i bluze, i marame, i sve prteno bilo, sve prteno bilo, sve to prteno nosile. Nije samo jedna, na primjer, nego sve devojke tako. Bilo je puno devojaka, puno se stara, po 3-4 u kući. I et, valja to odenice, sve moraš sa kudelja. Rođena sam u selu Skadru, gde i danas živim. I mogu reći da sam imala jako lepo detinjstvo. Pored majke odrasla sam uz dve babe. Zajedno sa njima tada se još čuvala stoka. Išle smo u pašu i tokom tih druženja od svoje babe čula sam zapravo mnoge pesme iz narodne književnosti, bajke i priče, a to je bila i prilika, pošto je baba stalno nosila uz sebe bilo pletenje, bilo preslicu, imala sam priliku i da naučim i da pletem i da predem.
Takođe, to su bila vremena kada su prela još bila aktuelna po selima, tako da sam imala priliku da uveče idem sa bakom, da sedim sa njom dok je ona prela, da slušam te priče, ali sam već od 5 godina i znala sama da predem. Osnovnu školu sam završila u svom mestu, dakle u Peckoj. To je tada se zvala škola Čeda Milosavljević, danas je to Vojvoda Mišić. Srednju medicinsku školu sam završila u Valjevu, a Filološki fakultet upisala sam 2006. godine, 2010. sam završila, 2011. i magistrirala. Tokom svog srednjoškolskog školovanja, ali i tokom fakulteta, misli su mi pretežno bile kod moje kuće. Svaki vikend sam dolazila, skoro svaki vikend sam bila kod kuće i aktivno sam učestvovala u svim dešavanjima, u običajima i u prelima. Nakon završetka studija vratila sam se u svoje rodno selo, a ubrzo potom dobila sam posao u svojoj opštini, opština Sečina. Svakodnevno putujem kući, to je negde oko 45 km u oba pravca i vrlo rado nakon završetka vremena, radnog vremena kad dođem kući, ja uzmem preslicu i onako dok polako ispredam, prosto imam priliku da nekako da kažem da premotam film od celog radnog dana i prosto me to opušta. Tata je otišao da zagradi kotlinu jer smo odlučili da kupimo još ovaca ove godine. Ika i Ješa su otišli kod Ace da mu pomognu da okrune kukuruz, a ja sam... Odoše svako po svom poslu, a ja ostalo sama i došla sam kod tebe i više ćemo da napredemo zajedno, kad smo u društvu. Baš hvala da imam sa kim progovoriti. Pričam sama o svadbama, o igrama, o prelima.
O svačemu, samo zidove što čuju, a drugog nema nikoga da me čuje. Znaš ti, kad sam ja devojka bila, bilo je po stotinu prednji. Pevalo se, igralo se. Veselje je bilo. Pevali smo i igrali, pevali i igrali i veselile se. I sve veselo bilo, a sada nema ništa, ni prela, ni igre, ni ništa. Ni se sastaje. Sad se samo u kafani sastaje. Da. Pomaže Bog. Bog ti pomogao. Tako vas dve pravite prelo bez mene. To uopšte nije pošteno. Ćeri moja, gde si do sad? Ne, brinula sam se za tebe, nema te dugo sa posla. Znaš, majko, bilo je dosta posla u biblioteci, imamo puno obaveza oko organizacije. Sad u sredu nam dolazi cijela ekipa filma Vojna akademija 2, dolaze nam glumci, tako da treba sve to organizovati. A isto hoću da vam kažem da je jedan od glavnih glumaca upravo naš zemljak Branko Janković iz Gunjaka, koji u akademiji glumi lik vojnog kadeta Đakovića. Vodit ću vas da vidite. Jelena je unuče moje. Imam momaka, hoće se udavati da budemo na svadbi. Jesi izabrala momka? Biće, baba, biće, imam momaka. Čekaj prvo da spremimo darove. A ja moramo, tako je. Treba se spremati. Treba sve. Hajde, baba, kad ti mene već pitaš ovdje, i ajde ti meni otpevaj nešto što se pevalo tamo kad si ti bila devojka, tamo pred tvoju udaju. Telenora pa se presavio, jesi li mile ljubav prežalio? Mila moja, što mi veliš tako, nije ljubav prežaliti lako. Nije ljubav postala na grani, već na srcu i na levoj strani. E, baba, kad tako lepo pevaš, a još jednu. Dođi, mile, do zelene jele, da vidimo čije srce vine. Je li moje, je li mile tvoje, čini mi se vinu oba dvoje. Mala ćerko, sada ti nešto predajem od ovih stvari koje sam ja dobila od svoje majke, a trebala sam ti to dati odavno, pa da ti imaš i kad budeš imala svoju decu, da i ti njima predaš, da im daš, da imaju oni od tebe nešto za uspomenu. Izvoli. E, hvala. Hvala. Hvala, baba. Hvala, unuko. Živa i zdrava. Živa. Nek su zdravo u polju radnici i vojnici mladi na granici.
Evo pića za mladića i za mene i za ovako starije žene i za babe, nek ni one nisu došle džabe. Zalud, brate, zagrmelo nate, zagrmelo, al te ne umilo. Kad pijemo, zašto ne pevamo, jer od pesme ništa lepše nema. Nek se narod pod barjakom svije, nek se sada bratsko kolo vije. Živeli! Svim našim prabakama, bakama, majkama, sestrama, tetkama koje je vrijeme odnelo, a koje su vredno radile, prele, plele, tkale i tako se starale za svoje porodice, a koje su opet živele u daleko lošijim uslovima od ovih uslova u kojima mi danas živimo. Vama koji ste ovdje večeras sa nama, želim dobro predivo, želim da se dobro družite i sigurna sam da će se posle ove večeri roditi neka nova prijateljstva.